Dugo postojimo. U minut se ne može reći ono što treba govoriti prije, kada građani treba imati priliku da slušaju. Ali hajde, ko ne zna, dosta je mladih, puno vremena je prošlo i 30 godina, neki ne prate sada politiku. Evo, političar sam 30 godina. Advokat. Imam svoju advokatsku kancelariju. Pored mene je troje zaposlenih. Kandidat jesam za parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine, ali neću biti profesionalni poslanik. Ne bih zatvorio advokaturu radi ovoga. Mandat mi treba da bih mogao efektnije štititi ljudska prava.